Ako imate problema sa prostatom ili možda ne znate da ih imate, ali u toku noći ustajete da idete u toalet, mlaz, urina vam je dosta slab, prekida, imate često osjećaj hitnosti i razne neke druge poteškoće, može biti da je do prostate. I danas ćemo preći sve one osnove šta možete da radite, kako da na prirodan način poboljšate svoje stanje. Ima tu puno pitanja, puno mogućnosti i puno odgovora. Da krenemo od početka. Prostata, ako pričamo sad iz ugla anatomije, je jedna žlezda veličine oraha i nalazi se ispod bešike i obavija uretru, kanal kroz koji izlazi urin. I zato kada se ono uveća, ona pritiska faktički tu uretru i nastane problem. Mnogo je važno da znate da prostata otprilike je 70% žlezda, 30% mišić. Znači ima dve funkcije. Luči jednu tečnost koja ulazi u semenu tečnost i takođe se ponaša kao pumpa tokom ejakulacije. Interesantno je da znate da, na primjer, spermatozoidi nastaju u testisima i treba im jedan duži vremenski period, oko 2 meseca, da potpunosti sazru i onda oni putuju kroz kanal do regije prostate gde se mešaju sa drugim tečnostima raznih žlezda i nastaje ta semena tečnost. U semenoj tečnosti ima puno hranljivih stvari poput fruktoze da bi ti spermatozoidi imali energiju i enzima koji pomažu prohodnosti i generalno funkcionisanju njihovom kroz teputanje, kroz sluz i tako dalje. I spermatozoidi nekad mogu preživjeti čak i do 5 dana u odgovarajućim uslovima. Sada, šta je interesantno i šta je bitno? Kada pričamo o uvećanoj prostati, tu je jako važno da znate da iako to kažemo da je, na primjer, benigno, znači nije rak, ali povećanje broja ćelija u prostati, bilo da su to epitalne ćelije ili neke druge, i to je onako veliki problem, to jest ekstremno se često to ponavlja. Čak neke istraživanja pokazuju preko 50% muškaraca oko 60. godine ima uvećanu prostatu. A do duboke starosti procenat ide i preko 90%. Zato je jako važna prevencija. O tome ćemo i pričati danas, šta možete da radite. Simptomi, kao što sam već napomenuo, su, na primjer, osjećaj nepotpunog pražnjenja bešike, zatim noćno mokrenje, ustajanje par puta, zatim slabiji mlaz, prekidanje, zadržavanje, jako naprezanje i hitnost odjednom da morate odmah da idete u toalet. I ponekad se često dešava da i do inkontinencije dođe, znači da onako ne može da se zadrži. U težim slučajevima komplikacije mogu pratiti i neke infekcije, kamenci, pa onda retencija i tako dalje, ali ako se godinama to stanje ne leči na odgovarajući način, može da se, znači, dešavaju još veći problemi i ne bih sad o tome, ali da, znači, postoji mogućnost čak i bubrezi da se ugroze ukoliko se ne reaguje na vreme. Zato je mnogo bitno da se obrati pažnja i ode uvek na pregled kako bi se isključile druge mogućnosti i da znate, eto, koji su simptomi za ovo, koji za ono, ali ipak lekar ima zadnju reč. Mnogo je bitno, jer se često pominje, na primjer, da DHT, kada imamo, previše testosterona, da to uvećava prostatu i s neke strane to logički zvuči, jer testosteron se u prostati može pretvarati u tu jaču formu DHT, ali preko enzima 5-alfa reduktaze. Međutim, postoje lekovi koji se daju, koji inhibiraju taj enzim. Ali evo gde nastaje konfuzija. Kako muškarci stare? Prirodna stvar je da testosteron opada, a prostata se uvećava. Postoje čak i istraživanja gde su muškarci dobijali DHT terapiju i nije viđen taj neki rast prostate niti upala. Zaključak, ti androgeni jesu važni u razvoju prostate kroz život, ali sami nisu kompletno objašnjenje za uvećanje prostate u starosti. Zato je jako važno da shvatite šta su dokazano pravi okidači. Znači, uvek se provlače 3 okidača i jedan od njih je hiperinsulinemija. Iz kog razloga? Zato što kada imamo previše insulina i samim tim metabolički sindrom, mnogo toga se dešava i detaljnije ćemo o tome. Onda, mnogo je važno da se obrati pažnja na odnos testosterona i estrogena
zato što, naročito zbog starenja, zbog gojaznosti. I treća je hronična upala i lokalni faktori do tog, da kažem, rasta u prostati. Kada pričamo o insulinu, o metaboličkom sindromu, metabolički sindrom predstavlja paket. Znači, to je centralna gojaznost, naročito tu oko stomaka, onda povišen krvni pritisak, povećane masnoće, lipidi, poremećaj glukoze, nekad može biti skriven, neka upala i često sve to prati nizak testosteron. A ono što stoji iza svega toga je puno insulina, jer insulin je anabolički hormon rasta. I kada godinama je insulin visok, znači šećer, redovno i non-stop neko grickanje, obroci stalno, insulin može slati signal rasta i kroz puteve povezane sa jednim IGF-1 faktorom i sa faktorom rasta i tkivo prostate reaguje i onda dolazi do toga. Takođe, u ogromnom broju slučajeva prostata ne raste zato što ima previše testosterona, nego zato što telo živi u režimu rast i upala zbog insulina. Kada pričamo o drugoj stvari, a to je vezano za, na primjer, estrogen, kako testosteron opada sa godinama, relativni udeo estrogena raste, a masno tkivo, naročito u stomaku, može povećati te estrogenske signale. To ne znači da je estrogen jedini krivac, ali je deo te slagalice. A zatim upala u prostati može biti od infekcija, od hormonskih promjena, od autoimunih bolesti, od refluksa urina u kanaliće prostate, pa čak i promjena mikrobioma može uticati na sve to. Jer upala oslobađa citokine koji aktiviraju faktore rasta, pa tkivo raste i pravi se ta hipoksija i ulazi se u taj neki začaran krug. Više rasta, više upale, još više rasta, više upale i to ide neprekidno zato što mi osnovu ne lečimo. Zašto je važna ta dijagnostika kada pričamo o njoj? Kada to dođe do nekih velikih skokova, taj rast, onda se traži i naravno ta intervencija. Pregled se obavlja kod lekara i trebalo bi to da bude sve glatko, gumasto, a kod nekih maligniteta može biti onako tvrđa, neravna, kvrgava prostata i tada ide dalje dijagnostika, na primjer biopsija i tako dalje, sve po nalogu urologa. I ako imate, na primjer, krv u urinu, naglo pogoršanje, bol, temperaturu ili ne možete da mokrite, odmah kod lekara, nemojte da čekate ništa. I kada pričamo o najvažnijem nutrijentu, to je cink, jer puno toga je u vezi svega što se tiče prostate vezano za cink. Zato što je prostata organ sa najvećom koncentracijom cinka. Čak neka istraživanja pominju više od 100 puta nego krv. Zato krvni test koji pokazuje cink, i tu je kao normalan cink, ne mora da tačno kaže šta se dešava u prostati. Jer puno variraju, znači, nivoji cinka shodno, na primjer, stanju. Da li je to normalna prostata, pa onda blago uvećana, neka hipertrofija, pa hronični prostatitis, pa onaj kancer i tako dalje. Znači, niži cink je povezan sa upalom, uvećanjem i većom ranjivošću. Zato je važno, zašto je cink važan, leži stvar u tome zato što je cink prirodni inhibitor 5-alfa reduktaze. To je taj enzim koji pravi DHT. Takođe, ljudi sa niskim testosteronom često imaju i deficit cinka i vidite kako je sve to negde onako zaokruženo. E sad, zašto ljudi ostaju bez cinka? Razlog za deficit cinka, i stalno se dešavaju u praksi, ne jede se dovoljno hrane bogate cinkom. Znači, tu imamo u morskim plodovima najviše, na primjer, ostrige i ima morske ribe, naravno, ali mnogo manje, ali crveno meso, jer ovde je bila ta priča oko crvenog mesa i treba to polagano da se vrati, naravno, umereno u ishranu. Takođe, ako se konzumira previše žitarica, tu imamo puno fitinske kiseline koja blokira apsorpciju cinka i procenjuje se da je velika populacija u svetu generalno u cink deficitu, baš zbog obilja žitarica koje se sada u sve i svuda stavljaju. I naravno, još jedan veliki problem je zato što kako starimo, nama opada želudačna kiselina i automatski slabija apsorpcija, a nekad, na primjer, antacidi, neki diuretici, statini mogu da doprinesu deficitu. Takođe, alkohol, mnogo šećera, stalno grickanje, naročito kada kasno jedete,
Sve šta doprinosi insulinskoj rezistenciji dovodi do iscrpljivanja organizma i slabije apsorpcije cinka. Zato, ako smanjujete crveno meso zbog drugih razloga, rešenje nije nula cinka, nego da se kroz školjke, kroz ribu, kroz semenke bundeve, kroz jaja, kroz fermentaciju raznih, na primjer, ovih preparata, onda namakanje mahunarki i žitarica, da se smanje ti fitati. Jer, kada pričamo o hrani koja menja igru veliko, to je, kako bih rekao, ne samo kroz formu, i sad će ljudi povezati odmah, na primjer, paradajz, već jedna supstanca pod nazivom likopen. Jer likopen je karotenoid. I to je crveni pigment i nije samo on antioksidans, iako se najčešće pominje u tom kontekstu, jer on deluje i antiinflamatorno, pominje se čak i inhibicija inflamatornih puteva, a posebno je zanimljivo zato što može da utiče na onu već pomenutu 5-alfa reduktazu. I kada pričamo znači, o tome gde se nalazi, najviše ga ima u paradajzu, zato što je on tu broj 1, ali ga ima i u grejpu, zatim u šargarepi, u lubenici. Jer iz paradajza se onako dosta dobro koristi kada je čak i termički obrađen, šta je interesantno, što je zaista interesantno. Jer kada pričamo o unosu kroz paradajz, naše telo najbolje ga usvaja i tu se čak povezuje da u nekim istraživanjima da čak se za 21% umanjuje rizik od uvećanja prostate. Takođe, kada se priča o prevenciji kancera, navodi se negde čak 18% manji rizik u grupama koje su imale likopen u ishrani iz različitih izvora, ali i to znači, takođe, kod postojećih simptoma, likopen je davao poboljšanja čak po nekim studijama i do 44% u smislu ovih simptoma, dok je u podacima za, na primjer, finasterid, lek, pominjano oko 23% poboljšanja. Interesantno je da urin koji ostane u beščici, znači taj rezidual, ako se redovno koristio likopen, u nekim podacima se ide do 48% poboljšanja. Zatim, kada se kombinuje i, da kažem, uz raznovrsnu ishranu i dnevno uz mediteranski način ishrane, naročito, to kroz, na primjer, 3 nedelje može da se smanje ukupne, znači, problematike, da tako kažem, u vezi prostate za 25%, što je interesantno, jer da kažem, proceni rizika raka, negde se pominje čak 83% niži rizik kod najviših nivoa likopena u krvi u odnosu na one ljude koji su imali najniži nivo. Tako da, eto, gledajte da ubacite paradajz u vašu ishranu i, naravno, ovo su sve istraživanja na određenom broju ljudi, ne mora to 1/1 da znači da je i kod vas, ali veliki dovoljan signal da paradajz i likopen zaslužuju mesto u vašem, da kažem, jelovniku. I kada pričamo o svemu tome, mnogo je bitno da, eto, znate da kroz možda četvrtinu šolje paradajza, kroz jednu krišku lubenice, vi unosite već tu negde oko 20 mg, što je izuzetno, pa onda možda, eto, i kroz čeri paradajz, naravno manje, ali dobro. Bitno je samo, znači, da se nekad koristi i termički obrađen, zato što kad se skuva i kada se kombinuje sa mastima, naročito u nekim jelima, zato što zbog tog liposolubilnog efekta, paradajz sos, na primjer, i maslinovo ulje je onako fenomenalno, samo izaberite naravno sos bez nekog šećera, ako već uzimate takve, i ne preterujte. Znači, kod nekih osoba može čak da paradajz malo pogorša refluks, da iritira generalno stomak, i neki mogu da promene onako svoje navike zbog toga, tako da umereno nismo svi isti i nije sve za sve, samo oprezno. Što se tiče sada nekih, da kažem, suplemenata, bitno je da znate da možete uzimati u formi ovih kapsulica, ali takve već doze treba da usaglasite sa svojim lekarom ili farmaceutom i to je već neka druga stvar. Kada pričamo o hrani, važno je da ako već imate rizik ili dijagnozu, šta već možete da uradite sa hranom. Hrana nije zamena za terapiju, ali može biti savjetnik. Znači, brokoli, kelj, prokelj, karfiol 3 do 5 puta nedeljno, jer
jako dobro pomažu. Zatim, beli luk, crni luk, prazi luk, čen belog luka dnevno, znači on je jedan mali deo, ne ceo, nego deo, sirov ili blago termički obrađen, zatim paradajz, već smo rekli, 2 do 3 puta nedeljno, sa maslinovim uljem, zatim možete da uzmete soju, kome odgovara u nekim razumnim količinama, tofu, ali izbegavajte prerađene, nego znači onako, onda bobičasto voće, jedna možda šolja dnevno, menjate naravno, onda omega-3, losos, sardina, pastrnka, haringa, 1 do 2 puta nedeljno, samo je to oprez možda zbog žive, birajte gde i šta kupujete, maslinovo ulje, obavezno 1 do 2 kašike dnevno, zatim kurkuma, oko možda četvrtine, polovine kašičice dnevno, crni biber i mast dodate na to, fenomenalna stvar, đumbir takođe, 1 do 2 kašičice dnevno, u čaju, smutiju, u nekom kuvanju, zeleni čaj i mača, isto takođe se pominju kao jako dobre. I generalno izbegavajte ove stvari koje sam već napomenuo s početka, ali tome da dodamo i prerađeno meso. Naročito eto gde se unose kroz formu možda suhomesnatih stvari koje se ovde dosta nažalost jedu, zato što to korelira sa visokim rizikom uz napredovalog raka prostate sa još većim rizikom. Znači poenta nije panika, nego što manje procesuiranog. Gledajte da smanjite i mlečne proizvode, naročito mleko, i iz prostog razloga zato što kalcijum u tom obliku može da remeti malo apsorpciju cinka, plus faktori rasta u mleku, i danas nije mleko ono što je bilo, skroz je nešto drugo šta je, uzmete možda od nekog direktno, ali ovo kupovno ne. Takođe, bitno je znači da imate balans, u smislu da onako radite na svom stanju i nivou šećera, jer samim tim što je insulin veći, pogoršava se cela priča oko svega ovoga i onda se ponovo vraćamo u krug. Tako da je dijabetes u više izvora naveden kao snažan faktor rizika, znači znate i to. Takođe omega-6 ulja, naročito ulja semenki i ultraprerađena hrana, to dovodi do inflamacije. Znači pređite na maslinovo, na avokado, na kokos ulje, generalno dodajte tome orašaste plodove, semenke i bit će sve to jako bolje. Takođe, mnogo je važno i danas popularna tema da se smanji kontakt sa plastikom za hranu i birajte manje hemijski tretiranu hranu kada možete, jer određene hemikalije mogu delovati kao ti ometači generalno naših hormona i mnogo je važno da se tu napravi dobra priča. Takođe, suplementi znajte da nisu magija, ali mogu da pomognu, ali osnova mora biti ishrana, vaš način života i tako dalje. Kao što rekao, zeleni čaj, znači kao antiinflamatorno, može da smanji taj pritisak na uretru, onda cink, već sam pomenuo, ima tu više oblika i tako dalje, testerasta palma, takođe se pominje kroz suplemente i jako ima dobre benefite, jer ima tu, mehanizam je 5-alfa reduktaza, vezivanje tog DHT-a, zatim kopriva, on je generalno jako dobar antiinflamatorni dodatak i inhibira tu aromatazu, što je takođe jako dobra. Takođe, bundevine semenke i ekstrakt, često se pominju u praksi, ima suplemenata, onda brusnice, bilo da je u prahu ili ovako, generalno i one su jako dobre, zatim Epsom, ova kupka, slana kupka, znači jedna šolja, na primjer, u toplu vodu, 15-20 minuta, zato što pomaže opuštanju i generalno simptomima. I znači, potrebno je da ovo shvatite kao navike, znači ne nešto što ćete odjednom, nego postepeno. I kada pričamo o fizičkoj aktivnosti, mnogo je važno iz prostog razloga, zato što vežbanje smanjuje upalu i pomaže mršavljenju, a time i estrogenskom opterećenju i insulinu. I to je onako dosta prosto i generalno svako može da uradi. Takođe, pominje se da svakodnevno hodanje, šetanje par kilometara može da smanji rizik od razvitka uvećane prostate čak za 25%. Lagana fizička aktivnost, znači kao što je šetnja, vožnja, bicikla i tako dalje, može da podigne mnogo toga, ne samo za prostatu, već generalno u vašem zdravlju, i znajte da te redovne aktivnosti doprinose mnogim benefitima, ne samo vezano za prostatu, već generalno u vašem zdravlju. Znači, ne treba vam odjednom puno, treba vam doslednost, to je cela ključ,
I znajte da ponekad i lekovi mogu da malo utiču tu. Ako već imate simptome, neke stvari mogu da pogoršaju, na primjer mokrenje, na primjer antihistaminici mogu da opuste bešiku, dekongestivi tipa pseudoefedrin mogu da zategnu glatke mišići i otežaju mokrenje, neki triciklični antidepresivi takođe mogu da pogoršaju simptome. Znači, to već sa lekarom treba da vidite kada pričate o svemu ovome, šta uzimate od terapije, da bi on to znao da usaglasi šta i kako. Ali što se tiče terapije, uglavnom se ovde oslanjaju na te alfa blokatore, znači da li je to tamsulosin, koji olakšavaju taj protok, i kada pričamo o 5-alfa reduktazi, tih inhibitorima, tu je finasterid, dutasterid, i oni utiču na taj DHT put, i oni mogu pomoći simptomima, ali imaju i oni svoje nuspojave, ali o tome već sa urologom, i shvatite da je fokus na vašem zdravlju, na vašoj prevenciji. I evo, pišite baš u komentarima ako imate iskustvo u vezi ove teme, šta ste radili, šta vam je pomoglo, kako je sad trenutno stanje, sigurno će nekome pomoći da to pogleda. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.